Lep pozdrav, moja nesvrstana braćo. Vaš lutujući reporter se nalazi u nesvrstanoj republici Keniji, u Nairobiju. Nalazimo se u delu grada koji se zove Westlands i idemo ka centru grada. Već je počeo da pada mrak, tako da ne znam kako će ovaj video ispasti, a ovde noć pada brzo, uz načetu pivu i škripu bočnica, traje duže nego u ostalom svetu, bez skrupula i želje za pomilovanje. I ovaj grad Nairobi, grad je ogroman, ne znam, podaci su od 4,5 miliona do 6,5 miliona stanovnika. I u Nairobiju, kao što i samo ime kaže, ovo je autobus za školski autobus za decu, kao što samo ime grada kaže, ovde je Nairoba, zato sam i došao ovde, ali problem sa tim je što je ta roba i sve ostalo užasno skupo, mnogo skuplje nego u Beogradu, a plate su mnogo manje, tako da možete onda pretpostaviti kakav je standard i kako se živi. Evo, mi se sad parkiramo ovde i morat ćemo da prekinemo video. Pozdrav!